njenoj drugarici. Da. Večera sa nama podrška Jovane Ljubisavljević. Zorana, izvoli Zorana. Dobro večer. Dobro večer, dobro nam došla. Dobro nam došla. Bolje se snašla. Bravo, možeš da se smestiš tu, da sedneš. Hvala. Zorana, kako si? Dobro. Jel stižeš da... Jel pratiš onako pomno zadrugu ili imaš i svoje obaveze? Imam i svoje obaveze, ali uspem da ispratim sve što se Jovane tiče. Što se nje tiče, uspem. Doduše, juče malo slabije, ali uspem uglavnom sve. Odlično je, zato što u našoj emisiji mi puštamo i preglede koji su se desili juče. Znači, ceo dan ćemo u principu sažet prikazati na ekranima. Zajedno pokazat ćemo to gledalcima. Reci mi, evo, pošto sam ja bila u zadruzi, ja znam koliko sam moja najbolja drugarica. Šta mi je sve pričala napolju, kakve je probleme, mislim ne probleme, nego kakve je muke mučila, s čime se sve borila. Da li je teško biti podrška i najbolja drugarica jednoj devojci koja je, da kažem, u centru nekih dešavanja, non stop osuđivana, non stop, ajde da kažem, u svađi sa svojim momkom i da li je, kako postižeš sve? Pa uspem da postignem sve što se, eto ona meni ostavila svoj Instagram nalog, tamo uspem da postignem da vidim sve što treba i da ispratim. Znači, izvini, ti si nam sad otkrila da njen Instagram nalog u stvari upravo koristiš ti. Za sve naše gledalce ti koristiš u stvari njen Instagram nalog, ona je tvoj broj i ostavila kao podršku. Tako da, izvini što sam te prekinula, ali morala sam to da naglasim zbog gledalca koji gledaju. Da, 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 tako da kogoda piše, meni piše. I uspem tamo da ispratim sve i naporno je jako, jer kao što ste rekli, stalno je na meti osuda. Ali na Instagramu nema toliko niti negativnih komentara. Što se mene tiče, stvarno sam prezadovoljna, previše poruka stiže u inbox podrške. Stižu iz Danske. Stižu iz Danske, iz Nemačke, iz Francuske, sa svih strana svijeta. Čak i iz Amerike stižu poruke. Eto, gledamo se svuda po svetu. Da li ti se dešavalo, na primjer, da si bila u komunikaciji sa nekom podrškom koja te promeni mišljenje, pa je ne voli, pa je voli, pa želi podrška njena da ona ostane sama, pa onda neka podrška navija za njenu vezu sa Stefanom? Ili imaš tih problema da ih sve, kako da kažem, umiriš i sjediniš? Pa uglavnom nemam. Uglavnom su svi tu koji su uz nju od početka, retko ko je odustao od fanpage-a konkretno, ali oni koji su uz nju, oni poštuju svaku njenu odluku. I kad nije u dobrim odnosima sa Stefanom, svakako su uz nju, iako ona se pomiri posle stotog puta, svi su uvek uz nju jer poštuju njenu odluku u samim tim. To je prava podrška, ako već, da kažem, lojalna od početka. Sad mi reci da li postoji veći deo podrške koji podržava nju i Stefana ili nju samu? To ti sigurno znaš. Pa, šta znam, isto mi je. Stranice zajedničke podrške i njene, ne znam, ja mislim da je podjednako. Da je podjednako. Čak možda više Jovaninih, jer eto od pre ima dosta njenih fan profila. Da, da. Ali eto, ja koliko sam primetila, ima ih, ima i dosta jednih i drugih. Zato što je ona, da kažem, njeno učešće u zadruzi je jako interesantno, jer kao da se deli na dva dela. Jovana koja je bila, da kažem, u... Kada je bilo u vezi sa Lukom, drugačije stavove imala. Ne znam da li si ti slažeš da, što kaže ona, u dva dela. Onako, deo do kada nije bila sa Stefanom i deo od kad je sa Stefanom, jer je skroz drugačija. Pa jeste, opustila se i napokon je shvatila kako treba da se ponaša tamo, jer u prvom delu ona je ćutala i puštala je da svi pričaju o njoj i loše i ona, sećam se, svaka njena svađa se završavala suzama. Sada je, hvala Bogu, nekako kao da je ojačala. Jel misliš da su, ona je imala pozivi sa roditeljima, baš gde su oni rekli da treba da priča, da li misliš da je i to nju postaklo da se ona više i ojača, što ti kažeš? Naravno, naravno, svakako i ta priča od početka, veza sa Lukom, svi pritisci od samog početka, od kako je ušla, su uticali na to, tako da sad je i opuštenija i sad sve to lakše podnosi nekako. Da, dobro, i sada ima i partnera, možda je lakše podeliti muku na dva dela, ali nekako se meni čini da jako je teško unutra imati vezu, boriti se za tu vezu s obzirom na komentare, na... Moraš, eto, kao što kažu, da se ponižavaš, da prelaziš preko nekih stvari javno. Da li misliš da je ona srećna? Ja vidim da je ona zaljubljena. Aha, da. E sad, da li je srećna, ne znam, te njihove svađe, ona ako preko svake te svađe pređe, ja verujem da je srećna. Da, misliš kao... Ne bi se ona vraćala stalno njemu,
da nije srećna sa njim. Da, zaljubljenost.